Da vidimo šta se ovdje dešava. Vodiči je svoje kući vasašaje, Maro, Marice, Mlada, Krnjačice, Izgore, Mizeca, Boja, Zato. A taj ste koji su ono? Evo ga. Evo ga ovdje. Ovo je prvi. Kak' je najgori? Izaberi mi ti. Evo dole ima se. Uš sunce ti kokis. Čovaj. Može. Može da. Odlično. Bacaš ga kod Ikeru kad dođe. Da. Ovo je zalepo. Ukrašuje pa ne pukne od njega.